Iako je u vrtiću uvek veselo prve oktobarske nedelje kada se obeležava Dečija nedelja, svaki dan je drugačiji i donosi nove aktivnosti. Prave se nove maske, nastaju novi crteži, uče se nove igre i naravno podseća se na dečija prava, a sve u cilju srećnog odrastanja. Tako je bilo i u predškolskoj ustanovi Poletarac u objektu Bubamara u Novoj Pazovi. Ja se zovem Iskra i ovo i ove dečije nedelje smo imali likovno. Ja se zovem Milica, ove dečije nedelje smo imali cveće da sadimo. Ja se zovem Sara i mi smo imali danas likovno. Učili ste i o dečijim pravima? Ja se zovem Sara i deca imaju pravo da imaju, da ih mama i tata vole i da imaju pravo sve na reči da kažu. Šta ti se najviše dopalo u toku dečije nedelje? Olimpijske igre. Šta ste radili? Šta to znači? Vežbali smo. Ura! Ti voliš da vežbaš? Da. Kroz igru, pesmu i druženje mališani razvijaju svoju maštu, kreativnost, stiču nove veštine i saznanja i zato je svaka grupa osmislila program za sebe, prilagođavajući ga dečijem uzrastu, iako je bilo i zajedničkih akcija. Vaspitači su nastojali da kroz različite aktivnosti, likovne, dramske, govorne, ekološke aktivnosti, omoguće da svako dete za sebe pronađe nešto, da razvije svoje potencijale, da zadovolji svoje interesovanja i naravno razvije neke svoje veštine. Poslednji dan dečije nedelje u Bubamari je doneo igru, ples i ritmičke radionice u kojima su zajedno učestvovali svi mališani iz ovog objekta i naravno uživali uz muziku u svom dvorištu.